Nisam mogao snikat monitor, ja gledam je. Nemoj snimat. Građanima Stare Pazove, opštine Stara Pazova, uslužno merimo krvni pritisak i šećer u krvi, naravno, besplatno. Odziv je dosta dobar, ima dosta ljudi. Što se tiče rezultata koje
fazi ovog merenja smatramo da ljudi dosta o sebi vode računa i da je sasvim solidno to što smo danas pokazali. Sa ovim akcijama ćemo nastaviti i u nekom narednom periodu gdje ćemo možda i povećavati broj mjesta gdje ćemo to raditi. Tebe nikad nije vidio. Mene? Jesi da će da ti kaže. Aj se plaži. Tvoj drug će sad ima super pritisak i sam ja pored njega. Janki? 140, 80? Pa što za hvan? Da, Bečić, ne možeš. Pa viš da se odmaklo čim stipni nisu. Ne znam da priđe. Pa ne, dogovorili smo se, nemoj pred vas. Ne, mene, molim. Šetnje malo. Trebalo bi da prestaviš da pričaš i zvuči. Sriško, ajde ne smiriš priči sa šećem tu i tako. Sedi, diši duboko. Ne, oli ništa, hvala. Prijatno, ljubim te. Imao sam baš problem, nisam mogao da spavim. Hajde da vidim. Razmišljali ste o nama, jel? A možete da nam se pridružite. Vrlo rado će. Treba još da... Ne treba, jel da? I sjeo? Baš, jesam, bodrimo je ti parče hleba i... Ne, ništa, to je ne može. Znači ti to imaš? Ako, vi ste tu naši prijatelji. Znaš, na struju? Da. Na struju. Ljepo, vidiš. To je samo da ložiš vat. Da. Svi čko je? Ajde, kaži i moj telefon. Ne vidim. Za dve tine nelje ćemo ulazvat ponovo. Pa da vidimo koliko je razlike šećera. 135. Meni varči, leva.
Ražanu i onu pala koji je kad stajao. Ulica i broj. Koja je ulica i broj? Dudar Čezosova, 51. Ovo završite tu.